Sa druge strane, postoji još, mi smo pozvali na bojkot. Dobar deo mojih prijatelja nije izašao na te izbore. Njihova imena nema, te statistike nema. Ne kaže se koliko je Srba bojkotovalo te izbore, koliko Srba nije izašao. Nažalost, izbori su uvek posećaju na jedne te iste. Vi imate OSE kao organizuje izbore, članovi OSE-a na biračkim kutijama su u Srbiji koje kontroliše SNS i onda vam se dešava da se faktički bukvalno pune kutije. Tu nema izbora, tu nema ničega. I upravo, ali to je opet manje bitno ili manje važno u odnosu na jednu strašnu političku štetu kada predsjednik Srbije pozove Srbe da izađu na separatistički izbor. Čovek koji je položio zakletvu na Miroslavljevom jevanđelju, koji je dužan da štiti celovitost Republike Srbije, on faktički na ovaj način komada državu na čijem je čelu. Međutim, živimo u nekom teškom vremenu, živimo u vremenu gde je sve naopačke, i gde se, da tako kažem, izdaja proglašava za patriotizam. Patriotizam je pobjeda srpske liste, što je van svake pameti.